stvari, slušali na mom kanalu. Danas ćemo da radimo pitanja i odgovori epizodu broj 9. Reći šta bi bilo da krenemo u video. Odgovarat ćemo na 3 pitanja. Ok ljudi, prvo pitanje glasi. Prvo pitanje glasi, koji ti omiljeni fudbaler? Omiljeni fudbaler je Lionel Messi. Drugo pitanje glasi, jesam li gledao sinoć utakmicu Barcelona-Chelsea? Ja sam 3:0. I zadnje, treće pitanje glasi, da li si kad igrao Minecraft? Da. To ove kratke epizode nastavljamo, kada se podržite jer lajkom